Ušli ste u plavi dom. Ja ga zovem kuća. Uvek nešto novo ima. Meda kaže čao svima. Zabava počinje kad si tu. Uvek mnogo. U domu našem plavom puno vesta, kakva vest. Čak i mesec gost je čest. Kuhinja, kupatilo. Tavan pun sitnica. Krevet kao razglednica. Počinje kad si tu. U našem domu plavom. Dođi, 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 to je kuća plava. Dođi, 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 to je kuća plava. Otvorena vrata. Sad smo tu, pa sad. Počnimo.